Ajde, Lepi, treba da me voziš. Lepi, budi uvek u napadu. Napadaj ko dobro jutro. Napadi kada te napadaju. I podrži kada napadaju drugi. Ajde, napadni nekulturu. Napadni kada te ne slušaju. Napadaj kada ne postoji sutra. Napadaj i sutra. Sve znaš, Lepi. Uvek u napadu. Admiral Bet. Zvezda se vratila na pravi put, ali znakovi pitanja su tu. Velikom pobedom protiv Fenerbahčea u 31. kolu, Crvena zvezda se vratila na kolosek koji vodi prema play-offu. Trenutno su crveno-beli na 6. poziciji na tabeli i nadaju se da u toj zoni mogu i da ostanu. Stilski, Zvezda je ličila na sebe iz meča u Istanbulu sa ovim istim rivalom te perioda kada su pravili onu impresivnu seriju pobeda. Velikoj seriji Fenerbahčea došao je kraj. Od same pobede, već same po sebi ogromne, još impresivniji je način na koji se došlo do nje. Ovaj meč Zvezda je dobila skoro bez šuta za 3. Pogođeno je 5 trojki iz 21 pokušaja, od toga 4 tako što je Jimmy Monekeu testiran šut. Ponovo su Jared Butler i Jordan Nwora zakazali u tom segmentu, ali su zato bili na visini zadatka u svakom drugom. Zanimljivo je pomenuti da su svih 18 asistencija zabeležila 2 igrača. Butler i Cody Miller-McIntyre, srce crveno-belog sastava, diskretni heroj za koga statistika na kraju pokaže da je diskretno flertovao sa triple-doublom. Takođe dodajemo i da su njih dvojica zajedno imali više asistencija nego ceo protivnički tim. Dakle, sa lošim procentima u šutu za 3 i samo dvojicom igrača sa asistencijama u statistici, Zvezda je nadigrala u ovom trenutku najbolji tim na kontinentu, zahvaljujući energiji i fizikalnosti, pre svega u odbrani. Pominjali smo već u drugim videima kako već godinama opstaje trend da kontinuitet defanzivnog rejtinga biva faktor visokog plasmana, a i mnogo puta je ponovljeno da je odbrana ključni deo identiteta crveno-belih. Znajući to i gledajući izdanje protiv Fenerbahčea, njihovi navijači mogu samo da žale za utakmicama protiv Makabija i Bajerna, te se pitaju zbog čega njihovi ljubimci ponekad zaborave na ono što ih je vodilo do velikih pobjeda. Sam Saša Obradović je govorio o pritisku ranije, nedavno i o malo poremećenoj hemiji. Uzrok je zna, sad je na njemu da ih reši jer ovaj trijumf vraća na pravi put, ali testovi tek slede. Od trenutka kada smo ušli u poslednju trećinu regularnog dela Evrolige, pratili smo projekcije sa ciljem da imamo tačnu sliku gde je Zvezda i šta joj je potrebno da dođe do cilja. Poraz od Bajerna bio je ozbiljan udarac. Trijumf nad Fenerbahčeom je vratio Obradovićev tim na pravi kurs, ali posao tek čeka. Iz nedelje u nedelju vredni analitičari se bave simulacijama. Nekome je zanimljivo šta predviđa superkompjuter, nekome nije. Ono što je ipak mnogo bitnije ispratiti su prognoze oko broja pobjeda potrebnog za plasman ovde ili onde. 7 kola je do kraja, 7 velikih ispita, 5 gostovanja za crveno-bele i još 2 utakmice pred svojim navijačima. Sve velike pobjede, kao i one očekivane, svi bolni i manje bolni porazi, doveli su Obradovića i njegove igrače pred trenutak istine. 3 pobjede u 7 kola garantuju play-in, 4 bi vodile Zvezdu na 5. ili 6. mesto. Ako bi ih ostvarili 6, u četvrtfinale bi ušli sa prednošću domaćeg terena. Računica je jasna, samo što košarka nije matematika, a to potvrđuje i paradoks ovog, kao i ranijih sastava sklopljenih na Malom Kalemegdanu. Rasplet u kom se Zvezda zagrcnula protiv Bajerna i potom odbranom udavila najjači tim na kontinentu nikoga ne iznenađuje. Negde smo se na to i navikli. Pitanje je šta nam to govori pred posljednjih 7 mečeva. Na papiru je situacija ista kao i pre. Uslovno rečeno, najlakši mečevi su oni protiv Partizana i Pariza pred svojim navijačima. 2 opet uslovno rečeno lakša gostovanja su u Vitoriji i Vilerbanu, triling težih čine odlasci u Atinu, Barcelonu i Madrid. Sa ovim sastavom na njihovu žalost podjednako je verovatno da će srušiti Real u gostima i izgubiti večiti derbi u ulozi domaćina. Jednostavno, pritisak uloge favorita i moranja je nešto što očigledno sputava. Crveno-beli su svoji onda kad s manje očekivanja idu po ozbiljne skalpove. Zbog toga je i teško predvideti šta Zvezda može u ovih 7 mečeva. Možda je i za njih dobro što im ide niz gostovanja, a na 2 od 3 neće otići sa zvanjem favorita. Ako dobiju psihološki rat na prvom mestu sa samima sobom, odlazak u Atinu narednog petka i možda i ne bude poslednji ove sezone.